Dragi gledalci, dobrodošli. Ja sam Jana, ovo je još jedna emisija Ukus zvezdaša. Sa nama je danas naš Vladimir Lučić. Zdravo, Vladimire. Bravo. Kako si? Dobro, vi? Evo, super. Srećna sam što si došao kod mene u emisiju, malo da razgovaramo danas posle treninga. Takođe. Hvala ti što si izdvojio vreme. Hvala vam. I evo, posle treninga došli smo na neki lagani doručkić da malo povratimo energiju, jel tako? Tako je. Mlaci, 2002. si godište i već igraš u Zvezdi, to je zaista veliki uspeh. Kaži mi, kako je tekao tvoj, da kažem, profesionalni put da si tako mlad došao ovde? Pa iskreno, nije bio toliko lagan fudbalski put moj. Pa krenuo sam ja u školi Cijanin Dušanovac sa 6 godina. I onda su neki, kad si imao 9 godina, spoli su se taj FK Dušanovac i FK Viner, oni su spoli kao klub, neki 011 se zove, Nadije klub. I onda sam tu, mislim, to bukvalno su spojili, onda sam tu nastavio da igram. I tu sam igrao nekih, do poluzone kadeta, do ovih nekih 15-16 godina. I bilo je dobro, stvarno, mi smo igrali sve prvu ligu sa Zvezdom Partizanom, stvarno smo bili dobri, bili smo čak i u vrhu tu četvrti, peti, uvijek se borili. I onda kad su oni malo pali, mene su tad zvali Zvezdi Partizan. Ali ja sam naravno odlučio za moj klub, za Zvezdu. A ti znači navijaš za Zvezdu od uvijek i tvoja porodica. Da. I onda je stvarno ispalo to dobro. I onda sam prešao u Zvezdu kod kadeta, kod Slava Ljuba Đorđevića. I onda tu je sve krenulo. I sad si zadovoljan što se nalaziš u svom klubu? Pa jeste, naravno, da. A čuo sam da imaš jedan zanimljiv nadimak. Kaži, Lučki? Da, je. Ne, to je nadimak ovako za nas, ovo je drugi nadimak. Magiko? Da, kako novinari vole. Pa dobro, da, zbog mojih nekih poteza, pošto sam, ono, što kažu ljudi vešte ribe, ne volim da pričam mnogo o sebi, ali... Pa dobro, moraš, malo se pohvališ, da, možeš da se pohvališ. Moj taj kvalitet neki je dribling, taj pas, tako da smo zvali Magiko, da zove me tako neka Magiko, i to je to. Da, to sam videla da piše u novinama, simpatično, ti se sviđa taj nadimak. Sviđa mi se, naravno, pogotovo što zove onog Svaleteka taj koji je stvarno veliki majstor Magiko, tako da mi to baš imponuje. Odgovara ti, da. I nekako te na neki način inspiriše sigurno. Da, jeste, motiviše, da. Pričali smo da smo iz istog kraja, mi smo malo, onako da kažem, možda malo beogradsko si dete, možda smo malo razmaženi što se tiče hrane. Pa jest. Šta voliš da jedeš najviše? Kako funkcioniše ovako tvoj dan, doručak, ručak, živiš sa roditeljima i dalje, to znam. Da, jest, mojima, da, sa roditeljima, sa te sestre, pa majka što mi sprema, sve volim, iskreno što mi ona spremi, ali najviše volim što mi sprema je taj neki pir, inače bjelo meso, to je neka zdravija hrana i stvarno mi to mnogo dobro sprema i to bi možda izdvojio ono što mi najbolje sprema. Znači, navikao si na maminu kuhinju? Da, jest, najlepša majna kuhinja. Naravno. Jel voliš da gledaš kako ona kuva i da kupiš neke forice? E, pa to sam ti rekao, iskreno volim, ali ono kaže, smetaš mi ovo, ono, ona voli to na brzaka sve, znate, ona, a ja sam spor malo, ono, gledam, volim, ali iskreno, ona to sve sam uradi i to je to. E, su sestre mlađe od tebe ili starije? E, pa starije su obe, jedna je 99-o, a druga je bliznakinja, ovi starije od mene 10 minuta. Imaš bliznakinju, kako se zove ona? Viktori. E, baš lepo. Super, ili one dolaze redovno na tvoje utakmice i redovno te podržavaju? Pa ova, mislim, bliznakinja da, ona voli da dođe, mislim, starija ono kod kuće gleda, ono, nju toliko i ne zanima futbol. Ali Viktor ne voli da dolazi gleda, da. Ima druga interesovanja. Da, da, da. Dosta si vezan za svoju porodicu, svoj prvi gol si posvetio mama Olji, jel' tako? Pa jesno, ja sam ona majkin sin jedina, što se kaže, ona. Treći sam došao, ona, sin poslednji, ona, bukvalno najviše ono mene, razmazila mi iskreno, to moram da kažem. Pa vidim, imaš omiljenu i hranu i sve, ona ti je... Sve što želim, ona mi to pruži. Pa hoćemo onda danas da napravimo neki specijalitet mame Olje, za... Mlade šampione. Pa može. Pošto je jutro i trening se tek završio, pravit ćemo neki doručkić, je li tako? Može, da. Pa šta si ti odlučio, šta ćemo danas da pravimo? A može ove punjene prženice neke. Prženice ja volim isto, da. Šta inače doručkuješ ovako kao pre treninga? To možda jaja, sandvič neke, uglavnom neke nešto prosto. Zdravo se hraniš generalno? Pa da, uglavnom da, trudim se da se hranim zdravo, mislim nekad ono pojedemo, ali to čisto nekad. Hoćemo onda da po receptu mame Olje pokušamo ja i ti uz pomoć Nikole da napravimo te punjene prženice. Možemo da pokušamo. Ajde, onda idemo u kuhinju. Može, ajde. Evo nas, sve smo pripremili za mama Oljin doručak. Šta ćemo da spremamo, što smo rekli? Pa punjene pršnice. I šta nam treba za to? Kaži slobodno ti. Kisela pavlaka, malo pršuti kaškavač. Da, tako je. Hoćemo da onda probamo to da napravimo po maminim instrukcijama.
Ajde, nek te Nikola navodi, a ti nam, ovaj, ti nam pokaži kako ćemo to da... Namoži malo pavlake, posle toga malo pršuti i kaškavalje i posle ćemo da, da pokojemo. To ti je, rekao si mi, bio omiljeni doručak kad si bio klinac. Pa jeste, da, stvarno lep bio. Jel se i dalje družiš sa tom ekipom iz kraja kada ste ono prema? Naravno, i dalje smo nerazvojeni. Ovaj. Stvarno? Da, iako imam manje sad vremena, ovaj, manje vremena za, za druženje, ali, ali i dalje smo tu, naravno. Olako to, jel dobro on ovo stavlja? Izgleda da je zapamtio ipak nešto. Jesu, naravno. Malo duplirama bude lepše. Postavljamo. Jel ti dolaze rotacije na utakmice? Dolaze, naravno. Uvijek ostavljam karte za njih porodicu. Naravno, evo ovako izgleda to. E? I šta nam je onda sljedeći korak sad kad smo to napravili, znači nešto kao klasičan taj sendvič to? A da, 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 i samo posle ide u jaja i posle fritezu. Tako je, treba. Jel tako? Jel yes. Treba još nešto tu da se doda, odvojio si i neki pomfrit? Pa malo, da, da se uzme, da se strane, da se proga. E, pa dobro. Znači, ovo je mama Oljin doručak mladog šampiona Vladimira, koji yes. ćemo sada da probamo nakon treninga. Evo, napravili smo ga i sad idemo u kuhinju da, ovaj... uradimo te završne detalje. Korake. Može. Da, ili može. Ok, može. To je to. Ga, doručkić na stolu, čeka nas da probamo i da ocenimo kakav si kuvar, da li si nasledio talenat od mame. E, jest. Pa ćemo vidjeti kako se čini. Malo prije smo spominjali ekipu iz kraja i tvoje prijatelje koji su ti važni kao podrška i na tribinama i ovako. Ovaj, pa kaži nam nešto malo više o tome. Koliko vas ima, kolika ste ekipa, ili ste svi zajedno trenirali i tako dalje? Pa dobro, da, nema nas baš mnogo, ima se petoro, šestoro, ovaj, ali i dalje dvojice treniraju fudbal, a dvojice ne treniraju, znaš, trenirali su pre, ali su oni ono, što se kaže, završili s tim, ono, krenuli su nekim svojim ovim obavezama i ono što misle da oni treba da rade. Tako da družimo se stvarno od malena, bukvalno kad smo bili mali, kad smo oni igrali, pa znaš, murke, ono, znaš, te lozinke, bukvalno te igre. I sad se stvarno držimo zajedno, tako da stvarno to je jedna baš ono, neka lepa priča. Da, to mnogo znači, stvarno, jest. Posebno. I muške prijateljstva su nekako jaka, nema sujete da, tu. Jest. Iako jest. Kažeš i oni treniraju fudbal, nisu ljubomorni na tebe, ne, nego naprotiv. Ne, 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 pošto, naravno, podržavaju naravno, baš pravi, pravi prijatelji. Da, to je jako važno. A ovaj, što se tiče tvojih sestara, čula sam da je, da li je tvoja sestra bliznakinja, pevačica ili ova druga? Jeste, sestra bliznakinja je pevačica, da. I? Pa bila je sad u Zvezde Granda ovaj, i stvarno je dogurala do polufinala, ovaj, što na naše veliko iznenađenje, stvarno je brzo napredovala. Pogotovo što je bio mentor velika bačica Ceca naša, s naše strade, ovaj, stvarno je dobro, dobro usmerila. Tako da je stvarno daleko dogurala i na kraju ono zasluženo potpisala ugovor sa De Granda. Super, i sada ima neke nastupe ili pa ti da, je pratiš? Da, pa pratim je, ovaj, da, ali ne toliko često, iskreno, pošto ja ne mogu se zbog futbala. Možda ona ima malo više vremena od mene, pa ona mene prati više. Ali, ovaj, ali stvarno ima i ona dosta nastupa, tako da ono, baš mi je drago zbog nje. Jel imaš i ti neki talent za muziku? Nemam, iskreno. Ovaj. I kako to ona tako dobro peva, a ti ne znaš? Dobro, možda bi mogao nešto da repuješ i onda da napravite tako a, neki duet, jer yes. kao očigledno i to voliš. Da. A kaži mi, ovaj, pre Zvezde je tvoj put onako bio malo, nije baš, da kažem, bio jednostavan i pa možeš malo da nam kažeš više o tome, ne verujem da to baš svi znaju o tebi. Da, pa mogu naravno, pa bio je stvarno tromit put ovaj neki, mislim, išao sam na pozemice, ja sam mislio da što je najbolje za mene, da idem na pozemicu da igram,
Uglavnom to mladi igrači ne shvataju. Ja to ću njima primjer nekim mlađim mlađima da otvorim od mene, da im otvorim oči, na primjer ako vidim da neće igrati nešto, da idu na pozemice, jer to stvarno jako znači. Jesi to ti sam zaključio ili si imao neki savjet? Pa hvala Bogu, imao sam savjet i od moje koji su, ono, hvala Bogu, normalni roditelji, oni isto, isto gledaju da ja igram, da je meni najbitnije da igram. Tako da sam ja isto to njih nasledio. Ovaj. Bukvalno je bolje da igram 90 minuta nego, na primjer, da sedim klupi, na klupi negde, znaš. Tako da meni to stvarno znači da ta prva minutaža GMT gde sam dobio šansu ono, kao mlad drugoj ligi, stvarno koja je zahtevna, ono, znaš, više tuča i to, znaš, fizika, ja sam ono, više tehničar i to. Tako da sam stvarno isto tamo dobro snašao i onda sam se vratio u Zvezdu isto na pripreme, ono, dobro sam sve, ali kao ono, opet pozemica, ono, vidim da neću igrati. I onda sam otišao u Čukarički, prvu ligu gde sam isto stvarno, hvala Bogu, dobro snašao, dobro igrao i i sad sam došao ovde i hvala Bogu izborio sam se da ostanem u prvom timu i da dobijem šansu da se dokažem. I sve više i više se dokazuješ. Da, pa hvala Bogu, tako je, da. Šta te najviše inspiriše pred utakmicu? Pa ono, mislim, ja sam ono napadač, ono, meni inspiriše da dam gol ili da asistiram neki učinak. Pa da, ali šta te inspiriše da daš gol? Pa, to je neki osjećaj stvarno kad daš gol, on nema lepši osjećaj po mene kad daš gol, ovaj, ili kad tvoja ekipa pobedi. Malo pre sam komentarisala sa Lazarom taj izlazak ovaj, na teren kroz taj tunel i taj adrenalin. Da, pogotovo kad se čuju sa severa navijači, znači to ono, ti prođeš kroz tunel, oni se čuju, ono, sve odjekuje, to je stvarno ono nepisiv osjećaj, ono. I volio bi da se svakom to dogodi, da svako to doživi. Dodatno te inspiriš da budeš što bolje. Pogotovo kad imaš navijače, da kako su Crvena zvezda. A ili imaš ili si sujeveran, ili imaš neki kao ritual pred utakmicu što ti kao donosi sreću? Pa imao sam ono nešto, na primjer, ono, imao sam neku narkoticu, sad mi se neka pokidala, znaš, pa moram da uzmem. I uvijek to, na primjer, onda to stavljam lepim, znaš, pa uvijek igram s tim sam uvijek igrao, nikad nisam igrao bez toga. I sad sam bio pokidao i sad igram, na primjer, bez toga, ono, to sam se malo oslobodio, ali to mi je bio trip, re. A kad igraš bez toga i sa tim, jel se vidi razlika? Pa, možda meni, samo, ali ostalima ne. Daješ golove i sa narukvicom i bez narukvica. Da, tako je, tako okay, je. Da, dobro. Ali da, to je neki psihički, da, moment, psihički nešto malo, više da, kao da, da sam, jest. Tako se osjećaš sigurnije. Neka navika možda. E, si zadao sebi neke ciljeve sada u ovoj predstojećoj sezoni koje bi voleo da ostvariš? Pa, jesam. Prvo mi se stvarno cilj ostvario što sam debitao za Zvezdu. Ovaj. I stvarno na debitantskoj utakmici dao gol. To mi je stvarno bio ono dečarski san i sve. A sad mi je stvarno to sve bolje cilje i sve više ciljem. Tako da sad stvarno želim da osvojim titulu sa Zvezdom, duplu krunu i da će Bog da daleko dovoram u Ligi šampiona. I u Ligi šampiona ako Bog da dam gol. A je li imaš nekog ovaj, futbalera koji ti je bio idol kad si bio mlađi? Pa iskreno, najviše sam voleo Ronaldo, iskreno. Iako svi kažu da nisam njegov tip igrač. Ovaj, stvarno sam drugačan, on je više ono, mašina, ovo, ono, ali ja sam ovaj, tehničar i to. Ali stvarno sam volao njega, pošto sam volao Real isto mnogo kao tim. I onda sam njega nekako izdvojio i on mi je, kad sam bio najveći, njega sam najviše volao da gledam. Ta generacija Reala je bila ono... Stvarno jaka, da. Da. On, Ramos, Pepe i ti, stvarno su bili jaki, da. Da, ali on ti se nekako posebno izdvojio. Da, jest. Ili ga pratiš u društvenim mrežama? Ne, pratim iskreno. Zašto? Ne znam. Nije pa lambet možda. Koristiš Instagram i društvene mreže? Koristim, da, sve. WhatsApp, Instagram, Snap. Ne, stižu porukice posle utakmice. A stiže sve, da. Ili odgovaraš, ili stižeš da odgovaraš? Pa iskreno stižem, ono, gledam da sve ispoštujem iskreno, ovaj, to mi je stvarno ono, da ispoštujem, da ne mislim neko da sam se možda obrazio ili nešto, znaš. Pa gledam da sve ispoštujem, tako da ono, kako god stignem odgovorim na poruku, stvarno. Da, to je lepo, da. Da. Ne bi bilo okej da sada stižu te poruke, dobra. Pomislit će da sam, znaš, nešto promenio, ali nije iskreno. A ovako, pored Instagrama i društvenih mreža i treninga, kako koristiš slobodno vreme, kako provodiš? Pa iskreno, kad završim trening, ono, gledam da malo odmorim kod kuće. Ovaj, pa onda odem da vidim s prijateljima, odem, na primjer, na piće, neko nešto, ono, volim da gledam, na primjer, serije na Netflixu, filmove. Tako da, uglavnom, s prijateljima i svako kod kuće provodim ili odem, na primjer, odgledam sad padel, taj sad mi se to sviđa, ta neka nova igra. Ne znam šta je to. Pa to slično kod tenis, samo kad skraćenom prostoru taj padel. I onda sad to igram, sad se malo, znaš, ono, sad igra mi se to i onda to je sad malo češće praktikum, kad sam slobodan, naravno. Da, posle treninga, da. Pa dobro, ti si aktivan dosta. Jeste. Navikao sam tako iskreno, šta, mlad. Da. Sad kad si spomenuo filmove, jesi gledao Barbie? To me zanima. Jer su sada svi se toliko pomalili oko tog filma, ti malo ličiš na ovog glumca što igra na Ryana Goslinga. Da, to sam čuo, ali iskreno nisam gledao. Rekli si ti već da ličiš na njega. Pa kao, mislim, čuo sam da ne, da to nešto isto iskreno ličim, ali iskreno nisam gledao to, ali kažu da je stvarno dobar film, nemam pojma. Pa nemam pojma, nisam ga nijak. Ali vidim da je sada u trendu, da je modern. Aj, spomenuo si da gledaš zbog toga, ti pitam.
Okej, mislim da je došlo vreme da vidimo da li je ovaj doručak stvarno toliko dobar. Iskreno, nadam se da ćete se svidjeti. Ajde da podelimo nam pola, jel hoćeš? Može, ajde. Ajde, vidiš kako si lepo prepolovio ovo na dva trouglića. Tako da možemo sad i nas dvoje da proverimo ovaj doručak za šampione. Može. Za buduće fudbalere da znaju kako da se hrane ako budu želeli da igraju dobro kao naš Vladica. Nema na čemu, znam da si navikao. Rekao si malo pre. U isto vreme. Može. Imamo i pomfrit, to je cool dodatak. Ajde. Sviđa? Da. Ja niste. Tebi? Naviku, meni sve bolje bolje. Da, napreduješ sve više i više, pa dobro je, da. Uzmem još malo pomfrita. Može. Top je, baš je lepo. Pa... Da. Verujem da je mama ponosna na tebe. Ja se nadam. Pozdrav za mama Olju. Evo, mi ćemo nastaviti da uživamo u ovom doručku. Hvala ti što si bio moj gost danas. Hvala tebi. Vidimo se, pozdrav, ostanite u Zvezda TV. Thank you.